Ma tebi rođena, pa znaš mene, pa naravno da sam ja raskinula, mislim ono, joj, zar sumnješ mene, znaš šta sam mu rekla, ovo sam mu rekla, pa i sad. Alo, Čaponjak, znači, ti mi nemaš para mene da izdržavaš, znaš, i zato ću ja da raskinem. I odlazim. I znaš šta sam uradila? Otišla sam. Da, jesam. Hvala, hvala rođena, hvala puno. Da. E, ma evo bre ovdje čekam bus, znači nema ga, nešto mnogo kasni, uff, sva sam se uđibrila ovdje. Jao, i moram ti kažem nešto, znači, meni ovdje je jako neprijetno, zato što ima ovdje jedna babuskera, znači gleda me, samo što je oči ispadnu, bukvalno. Ne znam, znači Budeli mi je prišla i pitala me da sedne ovdje, jer je samo ovdje, znači jedna ova klupica dobra. I Budeli me pitala da sedne ovdje, vidjet će kako će da završi, e, da. Almala, biraj. Hoš sama da ustaneš, ili ja da tu ustanem? Alo, baba, znači, ja sam cijelu dan bila... Brže! Bogu hvala, da nam je više ovako dobre i vaspitane dece, ko što si ti, gde bi nam kraj bio? Izvini, da ne znaš možda što gasni bus? Ma te znam, bre, skočanjala sam se ovde, sve mi šuljevi popucaše. Majka mu stara, kuću zagradila, otac razgradio i prokocko. Allah ti ga sine. Ua, pevaš mali brate, rasturaš bukvalno, a još nešto. Čekaj, moram da ti snim za story. Kosa joj si umrsila i razmrsila. Ustiš, se ne gađaš! Bravo! Slavuj, mali. Hvala puno svima. Alo, prestani da mi mlačiš tom kutijom, mi smo doći, znaš? I ajde od tebe još jednu pesmu, nisam lepo snimala. No, kad joj uraso! I uraso! Kakav talenat, majko moja! Bravo! Nema šta, kidaš, mali, kidaš. Jeli bre? A od koga si ti nasledio taj božanski glas? Od komšiju, on je fuluraš, svira fuluru. Stvarno? Da, on vam je onaj poznati bend, ako ste čuli. Koji? U bend Čopavi jaganjci. On vam svira puno često po svadbe, sarane, vaširi. Znam. Bravo mali, bravo. Ve mi ga autobus, odo ja odo. A ti uzmi bre, jedi nešto. Šta se osušio tako? Dnešnji stiče odgleda, ja sam vam danas video i prikeste, obavezno ostavite like i podijelite video na društvenim mrežama. Zapratite me na Instagramu nikoladam i subscribeujte se moj kanal ako to još uvijek niste uradili. Pritisnite dole na crveno dugme, subscribe ili prijavite šta god vam piše. A sada pređite na neki od ovdje videa. A mi se vidimo u narednom klipu, da, pozdrav!